Prvi avion irske niskobudžetne kompanije Ryanair sletao je na Konstantin Veliki. Dočekan je vodenim topovima, kako je red kada avion prvi put dotakne pistu. Prizemljio ga je pilot Vladimir Milićević, Srbin, koji skoro dve decenije pilotira avionima ove irske aviokompanije. Letim iz Londona, inače su me poslali specijalno za Berlin za ovaj let da letimo. Tu je kapetan Jovanović, Stefan, mladi kolega koji će zaći na sekundu, isto je iz Beograda. Biti ovde, to je mnogo lepo. Dok putnici iz Berlina izlaze, oni koji će tek poleteti za Berlin ovim istim avionom, čekaju ukrcavanje. Kažu da su jedva čekali da iz Niša polete do velikih evropskih gradova. Prvi put letim iz Niša. I evo, doživjeli smo konačno i mi da kažemo kad uđemo u taksi do aerodroma. Do sad smo sve morali za Beograd, znači da ovo je jedino pametno, samo da se održe, da im želim sve najljepše da održe i da malo pojačaju saobraćaj. Ryanair je za partnera u Srbiji izabrao Niš i aerodrom Konstantin Veliki. Za sada su zadovoljni saradnjom jer su prvi letovi iz Niša popunjeni 100, a iz Berlina 80%. It's a big, big day for Ryanair. Ovo je veliki dan za grad Niš, veliki dan za Ryanair. Inače, Srbija je 32. zemlja u mreži zemalja odakle Ryanair leti. I jako nam je drago da smo danas ovde sa vama ovde i radujemo se da možemo da na neki način zvanično i svečano obeležimo početak ove saradnje. Zadovoljni su i na Niškom aerodromu. Veliki Ryanair, najveća svetska low cost kompanija, kreće sa svojim letovima iz Srbije, a za svoje prve letove je odabrala najveći grad u istočnoj Srbiji, centralnoj Srbiji, i mi smo izuzetno za to zahvalni. Dolazak irske kompanije značajan je i za Niš. Mi kao grad dajemo maksimalnu podršku razvoju našeg aerodroma i to ćemo učiniti i kroz planove i programe i budžet za sledeću godinu. Ryanair će od oktobra pokrenuti još tri linije sa Niškog aerodroma i to do Bratislave, Milana i Dizeldorfa. Od početka godine do danas Niški aerodrom je obeležio 50.000 putnika sa 12 linija. Koliko će ih ukupno biti do kraja godine, procenjuje se da će do 31. decembra Niški aerodrom imati 125.000 putnika.